Subota je 9 sati, RTS se tada prati. Na ekranu draga lica, znak počinje šarenica. Dobro jutro, Ana kaže, šarenac se sa njom slaže. S muzikom se najpre kreće, znam dosadno biti neće. Tu su gosti sa svih strana, razna lica odabrana. I njihove priče fine, što subotu lepom čine. Da to nisu priče prazne, đakonije tu su razne. Pa poželim da sam bliže kada ova klopa stiže. Draga moja, se uzbudio, ne mogu više, molim ti nastavak. I nedeljom isto sve je. S ekrana se Ana smeje. Da ne misliš da je greška, i šarenac tu se smeška. Spremni su za nove priče na prethodne što ne liče, predstavit će folkloraše, književnike i sportaše. Od Loznice pa do Bora, od Kosova do Sombora, videćemo nova lica, jer ovo je šarenica. E, sad aplauz može još jedan. Hvala svima, dobro jutro, gledate šarenicu. Dobijali smo sada razne pesme, razne poklone. Ovo je jedno od najlepših. Hvala Katarini Pavlović koja je iz Valjeva, radi kao vaspitačica. I nadamo se da će u Ne pitaj me, novoj zbirci njenih pesama, biti možda i ova. I sigurno će biti gošća šarenice. Nadamo se. Hvala Katarina, hvala zaista. Dobar dan. Danas i poezija i jagode i priče o starom ćurčijskom zanatu i umetnosti Tunel na RTS-u. Ali ovako na početku, ansambl Kolo, Blaške igre. Hvala. Smislili smo mi sad nastavak one pesme od početka.
Nema prevade, nema laži, u studiju je kao na plaži. Reflektori sjaje punim sjajem, za klimu i hlad sve dajem. Ali idemo do ansambla Kola. I dogovorili smo se da ćemo jedan konkurs da otvorimo za najlepši početak poetske šarenice, ali ovo je bio najlepši početak. Hvala. Ansambl Holo, mnogo vam hvala. Milo, dobrodošli. Ovako zvanično, divno, počela godina, znamo da u Kolu nema pauze. Kad je reč o radosti igre i pesme. Tako je, tako je. Ovo je, u stvari, rekao bih, zagrevanje jedno pred ono što nas očekuje. Očekuje nas prvo koncert u 21. u Šapcu, u sportskoj dvorani Zorka, a nakon toga uskršnji koncert u Beogradu u MTS dvorani 23. To je utorak 23. april. I jako malo je ostalo ulaznice za taj koncert. Pozivam sve one koji nas gledaju i koji su zainteresovani za program ansambla Kolo da požure i kupe svoje ulaznice za taj koncert. Čuli ste, još malo karata ostalo. Tako je. Ali ima karata za Sloveniju. Tako je. Ovdje nakon toga nastavljamo našu turneju Kolodrom u Sloveniji. Kolodrom. Lepo. Tako je. Tako lepo. Je. Nastavljamo i ove godine. Znači, i čeka nas Slovenija od 10. do 14. 11. smo u Mariboru, 12. u Kranju, 13. u Ljubljani u Cankarijevom domu, tako da nastavljamo. Izvolite. Tako je. Ovo je nastavak turneje koju su videli preko 50.000 gledalaca širom naše zemlje i širom regiona. Tako da samo nastavljamo kao što smo i u prošloj godini. Ali za njih uvek kao da je prvi put, bar prema onome što smo uvek, i danas videli uvek. U Šarenici. To će biti prilika da vide zaista preko 60 naših vrhunskih umetnika, igrača sa programom koji će i u Beogradu i u Šapcu i u Sloveniji, to je program jedan koji je već viđen, odnosno u decembru. Za one koji nisu uspeli da vide taj premijerni program, vidjet će ga ovog puta, ali uz taj program bit će kombinovane i numere koje su antologijske numere ansambla Kolo, koje se izvode evo 76 Tako godina koliko Kolo već postoji. Divno. Hvala Pozdravite puno. Ostatak ekipe, hvala sve najbolj. Drage kolege. Hvala momci i devojke, divno je bilo. Hvala. Prijatno, Milo. Hvala. Hvala. Draga moja, puno si me naučila, moram priznati, kod ovih nastupa. Ne, ja ću da objasnim gledocima. Igra Kolo, a Šarenac komentariše. Da, ali a to umjesto trojka zvuči strnđanje. Strnđanje ropota. Ropota, da. Ali nisam dobar za strnđanje, barem sam mnogo visok. Zato što se tu pogledaju u lice kada se okrenu. Yes. A ja gledam moraš malo to tebe. Se na kolenima moram, igra. Znači. Izbrdo, da. Ali znamo moja, kako se jedu ovakve izvoli, jagode. Izvoli. Ovo je pa miris detinjstva u studiju Šarenice. Danas i ono kad smo direkt iz bašte. Vidi, ovo je malo više od detinjstva, moram priznati. Naše su bile mnogo manje, nije bilo čokolada. Brankovići, dođite ovaj da vas upozna i ekipa Šarenice i svi naši gledalci. Dajte jedan veliki aplauz za najlepše jagode. Dejan i Uglješa sa nama i odmah da pozdravimo Grabovac kod Obrenovca. Tako je, tako? Grabovac kod Obrenovca. Je li tu sve počelo, Dejane? Pa da, tu je sve počelo. Naše domaćinstvo se inače bavi preko 60 godina raznim vidovima proizvodnje, kako povrća, tako i voća. Sa jagodama smo konkretno zadnjih 10 godina prisutni na tržištu i to je ono nešto po čemu smo postali baš prepoznatljivi u Srbiji, a zovu nas dosta ljudi i sa strane da primetili su naš rad. Pročulo se. Jest, tako je. Tako Jene, sad pričamo o jagodama i gazdinstvu, dva muškarca. Ima li dama u vašoj ekipi? Ima dama, nažalost danas je... Mora neko i da radi. Tako je. Mora neko i da radi, nažalost nije mogla da bude sa nama, tako da bit će prilike neki drugi put. Tu smo mi da predstavimo naš rad i naše proizvode, tako da između pored jagoda imamo i sokove, džemove, tako da trudimo se da radimo potpuno prirodnu osnovu, znači konkretno ove su jagode, jedu se bez pranja. Nismo pogrešili onda, kao bez kad pranja. Smo bili mali. Da, dobro. Znači kao kad smo bili mali, kod nas dolaze čitave porodice sa decom na gazdinstvo i direktno ulaze u polja jagode i direktno se to konzumira, tako da... To je nešto po čemu smo postali dosta prepoznatljivi i, da kažemo, kupci daju na kraju zadnji sud da li je to nešto dobro ili nije. Možemo mi da izreklamiramo koliko god želimo, ali kupci su krajnja... Vidi, ali na pijaci, ovako lepe i velike, i kad ih ljudi vide i još dolaze iz plasteničke proizvodnje, oni kažu ovo to nešto odmah ne valja. Odakle su ove i uvoz neki od negde, ne veruju ljudi, verovatno da je domaće i da je prirodno. Tako je, ne veruju, ali... Čim probaju, prvo ih miris dovuče do našeg štanda ili pulta gdje već izlažemo i prodajemo. Onda kad probaju, onda shvate da je to stvarno ono nešto što su imali u detinjstvu, što je davno negdje izgubljeno. I mi se trudimo da vratimo to u onoj meri
koja je, da kažemo, svima nama nekad bila poznata. To je taj pravi ukus jagode i miris. Evo, kao da smo u bašti danas u studiju. Drago mi je da... Da pitam pre nego što uglješu, pitamo da li su bolje sa šampanjcem, šlagom ili čokoladom. Riki, plastenik. Tako je. Daje neke stvari koje ne može priroda da da. Zaštićene su jagode i kontrolišete vi atmosferu i situaciju. Tako je. Nema zime. Tako, pa nema zime. Konkretno, vremenske prilike su se poprilično promenile u zadnjih dve decenije i onda smo mi, kada smo kretali u proizvodnju, isključivo se bazirali na plasteničku proizvodnju, krenuli smo malim koracima sa manjim. Tu kontrolišete uslove. Tako je. E sad već imamo moderne, savremene plastenike gde bukvalno imamo i male meteorološke stanice gde se sve kontroliše, gde sve bukvalno radi na senzor, tako da ništa nismo prepustili slučaju. Konkretno samo oplodnju jagoda vrše pčele, imamo tu košnice ispred plastenika, tako da se radi sve na prirodnoj bazi. Imamo čoveka koji nam kontroliše proizvodnju u smislu diplomiranog agronoma. Znači, svaki proces proizvodnje se vodi i trudi se da bude sve kako treba. Sadnice su sertifikovane, dolaze iz Italije, tako da ništa ne prepuštamo slučaju i svaki detalj u proizvodnji i proces je pod maksimalnom kontrolom. Dobar plan. Kažete, imate ovaj čoveka za razne stvari, odnosno ljudi. Imate vi ovde još jednog čoveka. Sada vidimo da li porodica više pomaže ili su zaduženi samo za ovaj najslađi kraj. Uglješa, svi moraju po nešto da rade. Ja sam za krajnju ulogu. Merenje, serviranje i gledanje da li je sve okej, da li je neka jagoda zelena, ako ne, to izvodi da se da lepo. Ja sam za ovako izgleda lepo. Ti si kao neki supervizor na kraju. Tako, ja proveravam sve. Za društvene mreže. Tu sam, naravno. Za poslikanje sa jagodama. Jagode i ja. Tako je. Hashtag. Tu sam ja za to i tati je pomažan tako oko branje i oko sađenja. Tu sam za sve. Je li sestra pomaže? Naravno, naravno. I ona je tu uvek, sada nije mogla dođe, ali... Ona probaj. Pozdravljamo i mamu i sestru. Da li planiraš da nastaviš očevim stopama ili imaš neka druga interesovanja? Pa naravno planiram, samo želim malo da idem preko neki koler, pa ću se vratiti da nastavim šta je on započeo. Da ideš redom, da ne propustimo neki korak. Idemo redom, ali počet ćemo nešto svoje sa strane. Može se, može multipraktik malo. Bravo, bravo. I ovo je dobar plan. Nego šta, koliko pomažu mali proizvođači kao platforma? Mi se skoro svakog vikenda družimo sa malim proizvođačima i svi kažu jedno isto, da nekako ta platforma u mnogome olakšava, naročito te prve korake. Tako je, nama je konkretno Udruženje malih proizvođača Srbije, Hrana, koje ovom prilikom pozdravljamo, puno znači za našu promociju, za jagode i generalno za sve proizvođače koji rade preko malih proizvođača. Mi smo krenuli sa njima od prvih dana njihovog nastanka i svake godine to je bilo sve bolje i bolje i sve više smo, da kažem, negde prisutni i vidljivi, kako i u Beogradu, gde, da kažemo, najveći deo plasiramo jagoda, jer prosto fizički ne možemo, mi nemamo preveliku proizvodnju, bazirali smo se na manju proizvodnju, da to bude sve kvalitetno i kako treba. I onda nas mali proizvođači puno nam znače. Puno nam znače, kako nama, tako i mi njima, da kažemo. Tako je. Povezani, udruženi svi. Tako je. Tu prosto je sve vidljivo i transparentno i tu samo opstaje kvalitet. Bravo. Pozdrav za celo gazdinstvo i još jednom za Grabovac kod Obrenovca. Pa i jednu ćemo probati valjda do kraja emisije. Ne znam, ali ako si jedu neoporane, uvijek ste dobrodošli, naravno. Hvala, Dene, hvala. Hvala puno, hvala puno. I ono što kažu, jagoda na šlagu sad. Da, ja ste joj kažem, jagoda mi srce mori, međutim nije. Nije, Aleksandra Dabić i naš narodni ansambl pod upravom Siniše Vičentijevića. Kada sretoh tebe, od tada te volim više nego sebe. Ti ne sludiš šta se u mom srcu zbiva, da za tobom gori i uzdane skriva. Ljubav
kraj mene, skoro svakog dana miriše ti duša kao ruža rana. Pogledom se javiš, a očima šaraš i ne slutiš da mi boj srcu stvaraš. Ljubav mi srce mori, duša mi srce što za tobom vene. Pogledaj me nežno, moja željo živa, pogled će mi reći što ti srce skriva. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, tvojim usnama, danima i noćima. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Hvala Aleksandri, hvala našim momcima iz Narodnog ansambla Radio Televizije Srbije. Najbolji ansambl u RTS-u, zato što je jedini. Malo čas smo pričali o jagodama, pa najbolje su možda jagode sa čokoladom u šlagu, pa eventualno posle šampanjice kažu da to je dobitna kombinacija. Sve varijacije na temu jagoda. Da, ali da ozbiljimo malo priču, navikli smo vas na zanimljive priloge. Ovoga puta govorimo o jednom spomeniku, mi smo ovaj prilog krstili onako nezvanično ribar, ali radi se u stvari o jednom ili koliko spomenika? U stvari o dva spomenika. Relacija i Beograd i Zagreb i novinari onog vremena koji su čuvenog vajara Simeona Roksandića ubedili da mu je jedan odlivak nestao, pa je on napravio još jedan. Priča Zorana Nikolića. Jedna skulptura na Kalemegdanu vrlo moćno podsjeća na večito srpsko-hrvatsko prijateljstvo i sklonost jednih ka drugima. Ili možda nije tako? Ipak, delo Simeona Roksandića, Ribar, podjednako je važno u oba glavna grada, i u Beogradu i u Zagrebu. Kod nas je postavljen ovde pre oko 115 godina. Skulptura sama je delo akademskog vajara Simeona Roksandića, izuzetno cenjenog i poznatog umetnika koji je živeo do 1943. godine. Skulptura je nastala 1906. godine. Prvi put je javno izložena na internacionalnoj umetničkoj izložbi u Rimu 1907. godine i u tom prilikom je skulptura pobrala izuzetno pozitivne kritike. Veliki uspeh autora i same skulpture na izložbi u Italiji tumačio se i oduševljenjem kraljevskog para na koji je delo ostavilo veoma lep utisak. Isto tako ta skulptura trebala da nastupi 1907. godine na Balkanskoj izložbi u Londonu. I ono što je kuriozitet vezano za ovu skulpturu je da je pogrešna informacija, odnosno vez dopala do srpske javnosti da je skulptura, odnosno brod koji je transportovao skulpturu potonuo i da je sama skulptura izgubljena. Novinari su izvestili da je lađa sa ribarom potonula, ali to nije bilo tačno. Desilo se ono što se zove novinarska patka.
izmišljena ili netačna vest, označavala bi se slovima N i T, a pošto se na nemačkom NT izgovara baš kao reč patka, evo nama zbunjujuće kovanice koja je prevarila i samog vajara. Na to je reagovala Beogradska opština koja je ranije otkupila taj odlivak, brozani odlivak, i naručila da se načini još jedan brozani odlivak po Gibsonovom modelu koji je ranije otkupio Narodni muzej. To je učinjeno 1907. godine. Naravno, ispostavilo se da je sama informacija bila netačna i došlo do, do čudne situacije da Beogradska opština ima dva odlivka, originalan i drugi odlivak, iste skulpture, tako da je ta skulptura 1908. godine izložena na trećoj izložbi Lade u Zagrebu i bila je otkupljena od strane grada Zagreba i postavljena da se i danas nalazi na Griču. Zlobnici bi krenuli u debatu koja li je od dve skulpture original, a koja kopija, ali istoričari umetnosti ne misle tako. Što se tiče autorstva, obre su originali i nastali su kao odlivci po Gibsonovom modelu, tako da ja, što se mene lično tiče, mogu se tretirati jednako, iako je ova beogradska skulptura prva nastala. Moram da naglasim da je bitno ono što je umetnik sam rekao 1940. godine u intervju, kad je definisao tu skulpturu kao jedan simboličan prikaz borbe čoveka protiv sila prirode. Jedan veliki autor, jedan kalup, dve skulpture, dva grada, dva naroda, večito sastavljeni, rastavljeni, zavađeni, pomireni, ali svašta je stalo u 20. veku. U nastavku malo priče pa malo muzike, ali niste baš navikli da očujete svaki put u Šiljenici. Umetnički da nastavimo sa četiri divne dame Gudački kvartet Aurora. Dobro nam došle. Anđela, ovako tebi zvanično da poželimo dobrodošlicu i naravno tvojim nekada koleginicama sa fakulteta, a sada iz kvarteta. Tako i rimuje se. Tako je. Hvala vam prvo na pozivu, bolje vas našla. Ovde smo, ovo je Aurora kvartet, prva violina Katarina Cvjetković, druga violina Milica Kostić, violončelo Dunja Vesić i ja sam viola Anđela Andreski. Dobro. Drago nam je što smo danas ovde sa vama. Koliko dugo Aurora postoji, zašto ime Aurora i repertoar koji možemo čuti od vas? Pa postojimo više od godinu dana i naš repertoar je raznovrsan. Sviramo i domaću muziku, klasičnu muziku. Na fakultetu smo klasično studirale, upoznale se tamo i nastavile muziciranje, tako da eksperimentišemo sa različitom vrstom muzike. Veoma širok repertoar i rock muzika možete naći na našem YouTube kanalu. Imamo video snimke sa različitim aranžmanima. Ko je kum ili kuma za ovo divno ime kvarteta? Katarina i ja, da, koleginice, pa Aurora kao svitanje, da tako kažem. Divno. Devojke, neka ovo bude sad jedan lep početak druženja u Šarenici. Šta ćemo sada da čujemo, Anđela? Sad ćemo čuti tango Poruna Kabeza. To je tango iz filma Mir i žene, tako da uživajte. Ko želi da nas čuje uživo, utorkom smo u Tri tačke najljepšoj bašti u Beogradu u restoranu, tako da družit ćemo. Aurora i Tri tačke. Bravo. Tako. Spremni izvolite. Smo. Hvala, hvala devojke. Izvolite. Thank you.
Bravo za dame, gudački kvartet Aurora. A sada nešto potpuno drugačije. Razmišljam kako bi bilo kad bi obukli ovo jedan gud. Pa samo nam fali gud, još gud da šubaru. Obučemo. To bi bilo dobro, ali smo pričali sa Nenadom kako su temperature kod nas u studiju i kako je kod njega. Posebno kako beše Nenade kad se farba, ali tako da, kad se farba, tad su velike temperature i on mora zbog postojanosti boje bude to 60 do 70 stepeni. Znači da ne kukamo, Nenade. Mislim, ne tu gde smo mi, već temperatura vode, ali to sve vreme isparava, to traje sat i po do dva. Znači da budemo zadovoljni, posebno da ćutimo. Da, presrećni ovde, da. Plus ste lepo obučeni, mi smo u nekim drugim uniformama. Ali smo posebni i mi i vi. Mi vodimo jednu od najgledanijih emisija pre podne na televiziji vikendom, a vi radite jedan posao, jedan zanat koji, pa ne znam da li možemo na prste jedne ruke ili dve ruke da brojimo ljudi koji su na prste jedne ruke. Da. Je li toliko? Nažalost. Ćurčijski zanat, evo da uvedemo malo i gledalce i ono s kolena na koleno, što se kaže, tako i u vašem slučaju. Jeste, to je tata počeo još pre, još malo 50 godina. On je tad bio 14. Ćurčija u Zaječaru. Samo u Zaječaru. Ima li ih toliko danas u celoj Srbiji? Ne. Petoro, šestoro, najviše. Nema više. A svi kad vidimo ove modne predmete, niko ne razmišlja o tome ko ovo pravi. Ko izradi ovo. Da, uopšte nam ne dolazi ono do mozga, što bih rekao, kao odakle ovo. Pa ne samo ko pravi, već čitav proces. Procesna. Od početka, od klanice, od poljoprivrednog gazdinstva, od sirove kože, to je glavni posao. Da se napravi ta koža da bude čista, da bude uljudna. A onda poslije da se farba, pa da može da se sašije šta god od tih proizvoda. Da stignemo do ovako kvalitetnih proizvoda. E sad, dok se stigne, odnosno dok vi stignete, šta su negde najveći problemi, Nenade, i najveći izazovi? I da očuvate stari zanat, ali i u tome što radite. Pa recimo da su najveći problemi možda što su sve te mašine, možda naših godina, sve ove nove su preskupe za nas, e onda si ti u toj proizvodnji i tehnolog, i organizator, i bravar, i električar, i sve. Ništa to nije teško. Sve to što se radi, a opet kažemo od sirove kože, pa dok se dođe do gotovog proizvoda, jeste jedan duži proces, to svaka koža, bar 30 dana to traje. Međutim, to je jedno zadovoljstvo da se radi. Da ti od onoga što je stvarno bilo nikakvo, ne znam da ste imali prilike nekada da vidite, jagnje sigurno jeste, ali kožu nije baš reprezentativnog, ni mirisa, ni izgleda, a onda dobijete ovako nešto lepo, e to je stvarno uživanje. I onda se ti trudiš sve više i više da bude to uvek sve bolje i bolje. Jel ima posla? Kako je interesovanje danas? Jel postoje ljudi koji ne treba vaš zanat? Posla. Ima. Mislim, nerealan bi bio kad bih rekao da nema. Radimo, porodica od toga živi. Tako da ima posla. Da. Porodica je od 1979. Zvanično otvorena radnja. Postoji. Tata je na zanat otišao 66. Pa je kao mali, naravno. Pa završio zanat, onda se doselio u Zaječar i Postao majstor. Što danas ne postoji. Što danas ne postoji da dođe neko dete da se zainteresuje. Ne. Kakvi? Pa ništa. Pismo majstorsko, pa ono, redom. Tata ima, tako je. Divno. Blago, ja nemam, osim ako on hoće da mi potiše. To je pitanje. Još uvijek ni pečat nije dao, ni novčanik sve, jako je u penziji. Dobro, prosto se drži, zna se gde stoje stvari. Tako je. Delić proizvoda danas u Šerenici, ali šta sve pravite? Pa sve što se tiče jagnjeće krzna. Uglavnom su to najviše ono što mi radimo i što nas najviše traži su ta dekorativna krzna za pod, za krevet, takođe medicinsko krzno za dečja kolica, gunjeve, šubare za folklore, modne stvari, bundice, prsluke, patofne, kape, sve to šubare. I sve šubare. Sve to 100% prirodno. Da. Radite sa jagnjićom kožom, to ste rekli. Da. Je samo to ili... Jagnje i jare. Ništa drugo. Da. I to nam bude perfektno. To nam stvarno bude i mekano i mirišljavo. Stvarno bude lepo. Da. Moram da pitam sad to 13, nekada 14, koliko ste rekli u Zaječaru bilo, danas vi sami, posljednji. Kako je to nestalo? Šta je nestala potražnja ili se prešlo neke druge vidove, obrade? Pa ne, vidovi obrade su isti. U Jugoslaviji, u Srbiji je bilo isto mnogo fabrika koje su proizvodile milione komada koža. A onda je sve to stalo. A zašto? Mislim, naišla je sintetika, naišlo je sve neuporedivo je. A drugačije, ovo je bolje. Ono je samo jednostavnije, verovatno jeftinije, zgodnije za upotrebu, nosiš sezonu dve. To se kaže na traku. Tako je. Da. A ovo je jedan posao koji se radi sa uživanjem, znači ono je možda radi, može naravno,
Ja sam se rodio, moji se šale da su me prvo prepovili u kožu, pa onda u pelenu. Možda istina. A onda ti to zavoliš, stvarno. Mislim, ti si u tome svakodnevno. Kod nas u kući se, pa 90% priča o kožama. A ono malo nešto o životu, škola, tamo, vamo, deca, tako je. To su glavne priče. Pa jesu, tako je. Radionica u kući, navikneš kuće tako, u radionici. Mislim, prvo smo, imam i sestru koja nije sa nama u poslu. Još kad smo mali bili, osnovci, srednjoškolci, to se znalo koja su naša zaduženja. I ti si morao to danas da odradiš. Pa kakvi da odeš ti na bazen, da ideš na... Ne, prvo to, pa onda slobodan si posle. Radi posle šta hoćeš. Radi šta hoćeš, da odradi ovo. Da li imamo informaciju da nešto Zaječarski muzej pokušava da ovaj zanat... Zaječarski muzej nas je i uvrstio u... Ja sad ne znam kako se to tačno zove, ali ta neka... Zaštićeni smo, nematerijalno kulturno dobro. Nasljeđe Srbije, da. Da, da. Šta sad mi imamo toga? Za sad ništa imat ćemo, siguran sam. Možda je samo mnogo kasno za to. Aha. Ne znam, zato što nas je malo. U smislu zanata kao je. Ugasilo se. Ja imam 45 godina, ja sam najmlađi. Da. Ćurčija. A šta biste radili, na primjer, ako neko sad poželi da uči od vas i da dođe na zanat? Ma dobrodošao je. Evo, čuli ste. Pa kakvi oberučke. Da. Naravno. Divno. Najbolja poruka najbolja zapravo poruka. Za kraj. Pa, tako je. Jer nekako decenijama pričamo o čuvanju starih zanata, kako stvari stoje sve ih više. Nijedno. Da. Pozdrav za celu radionicu. Hvala i puno. Za tatu, pa naravno. Da tato pismo. I pečat. I pečat. I novčanik. Hvala. Ne hvala, ne. Hvala vama. Neće o ljudi ti zna da je ošala. Naravno. Snežana Babić Neki nam stigla. Now
Draga naša, izvoli, dobro nam došla. Hvala lepo, bolje vas našla. Pa nema bolje podrške, vidi ove šubare vlaške iza. Da, divni su, ja se zahvaljujem naravno našem folkloru i vama u Šarenici. Divno izgledate. Pazi, kako znaš da je to bilo moje pitanje, broj jedan? Nije samo koja je tajna nove pesme, to ćeš nam reći, nego koja je tajna, draga moja, da ti izgledaš isto pa i bolje. Šta jedeš i šta piješ? Molim te kratko za sve naše dame i gospodu koji bi želi da izgledaju kao ti. Jedem jagode. Jagode. Dobro. Jedem jagode i gledam Šarenicu svake subote i nedelje kad god mogu, jer vi ovako propagirate zdrav način ishrane, zdrav način života. A ti, Šarenac, znaš dobro da za onaj šorc što se pojavio, sve je isto, šta je, sve se menja, samo je neki isto i ja se nadam da će to tako ostati. Tako ostati, dobro. Ovo je najbolji odgovor. Da, da, da. Da, da. Da, tačno. Hvala vam puno. Dok ja ukapiram šta je šorc, ok. Mislio si šorc kao odavna kombinacija. Da, ja rekao kakav pošaljka sada, ali sve se menja, samo neki isto je isto. Tačno tako, hvala ti što si došla. E sad, nešto rekli smo koja je tajna izgleda. E, ali koja je tajna nove pesme? Tako je. Nova pesma, da, premijerno u Šarenici. Ja se zahvaljujem na pozivu. Jedna šaljiva, lepa, ljubavna, vedra pesma i nastojala sam da nekako zadržim svoj način interpretacije, svoj stil pevanja i naravno muziciranja. I ja mislim da je to jako dobro prepoznatljivo kako za moju staru, tako i za ovu novu publiku. Divan početak života ove pesme. Mnogo ti hvala što si danas. Hvala vam. Hvala najviše. I još pevamo i družimo se. Slušamo te kasnije. A mi u nastavku emisije slušat ćemo Princa koji će nam pevati. Zatim ćemo pričati sa Joakimom Tasićem i Markom Pavlovićem, našim glumcima. Kako li je to kad jednu predstavu pravite o nekom pesniku koji je, ja mislim, živo pre 100 godina? Tako je. I zašto bi uopšte život jednog pesnika nekome danas bio zanimljiv? Jedna od tema predstave koju ćemo gledati u Bitev teatru. Dolazi nam slikar Predrag Peđa Milošević, a o Tunelu, seriji koju vikendom gledate na RTS-u, pričamo sa Minjom Peković i Teodorom Ristovski. Ali pre svih njih, reklame. Šarenica sa vama i ovog leta. U gradovima, na planinama, u banjama. Sa najlepšim pričama, najboljim gostima i najveselijim pesmama. RTS poziva sve zainteresovane lokalne samouprave, turističke organizacije i pojedince da se od februara do maja jave na mail adresu karavanšarenice@rts.rs. Zvuči kao avantura, ti kažemo ovde, a sad kad mi nabrali, znaš onako kao ovde ima sve. Radujemo se što ćemo i ovog leta zajedno poslati najlepše razglednice sa svih strana naše Srbije. Pred vama i dalje Šarenica Radio Televizije Srbije. Krećemo sa pričom pa sa muzikom, može? Tako je. Ajde. I u toj Šarenici Radio Televizije Srbije jedan princ. Prinče, dobrodošao. Bolje vas našao. Zdravo, hvala ti što si sa nama. Hvala vama što ste me pozvali. Jesu mi prije nego što krenemo pričamo o zbiljnije stvari da iskoristimo ove one sa tvoje ruke. Može, naravno, da. Koje konkretno? Tetovaža da je kimono. Jeste, kimono, da. On suštinski predstavlja moje bavljanje karate od 13 godina i to je jedan i od razloga zašto smo se i preselili za Beograd. Ja sam počeo da treniram. Nastavili smo ovde, ušao sam tad kao devetogodišnjak u reprezentaciju, bio prvak države nekad nakon toga. Tako da je to jedan dobar deo moje prošlosti. Nismo ovo znali. Ja, ovo je novo za nas, priznajem. A reci mi sad, to je pomoglo verovatno u nastavku života, ta disciplina koju ima karate i poštovanje pravila i protivnika i drugih ljudi. Mirna glava. Zapravo jeste, sad nije uvek mirna, ali koliko je moguće da, jer to je pre svega individualni sport, imate mnogo treninga gde sami sa sobom radite i ponavljate jedne tiste poteze iznova, tako da steknete neku disciplinu i neki osjećaj u radu. Kada vidite princa na ulici, ukoliko želite, kažete dečko koju šalomu koristiš, nemojte, shvatite da ima crni pojas. Šalu na stranu. Ima crni pojas, ali život ima drugačije planove za njega. I dobre planove. Da. Jeste, da, pa, mogu reći da je pubertet ima drugačije planove za mene, zato što u toku puberteta sam odlučio da definitivno želim da se bavim muzikom, tako da eto, neke 15. godine nadalje, prvi srednjoškolski bend kao onim američkim filmovima gde smo svirali, do duše,
Kiki Lesnerić i pilote Sveti Lep kada sanjamo. Naravno, pa kako bez toga. Tako da je počelo zanimljivo i eto, to je neko putovanje koje je prelepo, zato mu se prepuštam. I traje dalje. Da. I šta donosi novo? E, da. Znate kako, mi smo početkom ove godine ušli u studiju i radimo na albumu, pripremamo mnogo nekih novih pesama i dueta, tako da postavljamo jedan temelj za sve ono što nam predstoji. Ali ono što je trenutno sljedeći projekat jeste Disney koncert koji će biti 12. maja u MTS dvorani. I to je neki nastavak priče koje smo započeli prošle godine također u MTS dvorani. Biće ista ekipa ove godine, doduše imamo povećanje u vidu Zoe Kida i Gorice Popović, tako da nam je veliko zadovoljstvo. Biće zaista mnogo velikih imena od Jelene Gavrilović, Milana Antonića, Marka Markovića, Marka Luisa, Dušana Svilera i tako dalje. Ne mogu da se setim svih, Zejne, Lele Hot i tako dalje. Neko će mi zamiriti ako ga zaboravim, ali u ovom momentu ću prostiti. Lepo, 12. 12. maj, da, pevamo filmsku muziku iz Disneyevih crtenih filmova, tako da zaista jedan čaroban moment i eto, ako je sudeći po koncertu koji smo imali prošle godine, bit će nezaboravno iskustvo. Ti nećeš biti nikakva princeza, to sam siguran. E, ali bit ću princ. Princ, to sam te ovo kažem. Hvala ti. I sa Nevenom Božović, kada smo pevali prošle godine, uspavnu lepoticu, baš sam imao ulogu princa, tako da, ko bi rekao. Pa kako da, ali nije nosio crni pojas. Sudbina, sudbina. Šta slušamo sada? Slušamo jednu autorsku pesmu, zove se Divna i eto, bila baš posvećena ženama tokom prošlogodišnjeg Beogradskog proleća. Pa eto, da se podsjetim na to. Hvala ti mnogo što si danas. Hvala, izvoli. Skali i Mulder da rešavamo misterije, ovo put je neka druga misterija u pitanju. Tako je, jedna umetnička misterija, pozorišna misterija, Dušan Vasiljev i predstava koju idemo u susret svi zajedno. Joakim Tasić i Marko Pavlović sa nama. Deo jedne divne postave, dobro nam došli. Hvala, hvala da vam. Ajde, razrešavajte odmah ovu misteriju našeg pitanja. Pa da, kao i svakoj misteriji, mora da postoji neki osumnjičeni. A ovog puta glavni osumnjičen je Dušan Vasiljev. Na jedan zanimljiv način je tekst napisan kroz neki, da kažem, modern ključ. Smo ispričali priču o jednom našem pesniku koji je živeo pre 100 godina i umro jako mlad. I upravo ta njegova smrt je neka misterija koju jedan novinar pokušava da razreši. Jedan novinar iz današnjeg trenutka koga igra Aleksandra Ivanović Meda. Tako da mislim da smo našli zanimljiv ključ i mislim da smo uspeli... Znate kako, ja sam već igrom slučaja igrao neke pesnike. Mislim, najzanimljivije kod toga je jeste što su nekako nedokučivi, nikada ne možete stignete zaista do njih, ne možete nikada da... I to traganje za njima je najlepše u našem poslu. Ali mislim da smo ovde uspeli kroz tu neku misteriju, baveći se njegovim životom i time šta je bio njegov, da kažem, šta mu je bila inspiracija, koja je bila njegova muza za stvaranje, uspeli smo nekako, ja mislim, da stignemo baš do njega na jedan poseban, nežan i specifičan način. Tako da, mislim, i pritom modern, uopšte nemamo, da kažem, taj neki, bez obzira što su njegove pesme, nešto što ga je obeležilo, ta njegova ratna proza i sve. I sad bi neko pretpostavio da smo se bavili na neki opor, težak način, ali on je bio mlad. Mislim, on je sa 24 godine umro, igrom slučaja. Bio mlad, mislim da smo doneli tu neku mladu energiju i da smo doneli na jedan neobičan način priču o Dušanu Vasiljevu. Baveći se i čovekom i pesnikom. Tako. Uvek, Marko, i onda ono pitanje zašto bi... A to pitanje postavio reditelj i sebi i vama. Zašto bi posle jednog veka bilo kome bio interesantan život pesnika Dušana Vasiljeva? Pa mislim, da, inače, trivija je da je ove godine 100-godišnjica smrti, jer on je umro 1924. godine. A mislim da je jako aktuelno i zanimljivo, jer je on pesnik te posleratne generacije posle Prvog svjetskog rata, jednog događaja koji je obeležio život ne samo njega, nego i ostalih pesnika, kao što je Crnjanski, Rasko Petrović i drugi. I mislim da je aktuelno u trenutku u kome se danas nalazimo, nažalost, sa svim ratnim strahotama koje se dešavaju po svetu i zapravo taj rat koji definiše kao jedna trauma svojevrsna, pošto je Dušan Vasiljev bio u tom ratu, definiše njegovo pesništvo zapravo. I koliko je to imalo uticaj na njih. A samim tim, kroz jedan zapravo, što bih rekao, jaki mladički život, u smislu kako je to jedan 18-godišnjak shvatio i zapravo odakle dolazi ta njegova poezija i kojemu je bila inspiracija i prosto nešto što ga je gonilo iz toga. Pored toga bih samo pomenuo i našu koleginicu Jelenu Lončar. Je li ona muza? Ona je, pa, na neki način, da, zato što ona igra pesnikovu ženu i majku.
Ja igram isto više likove ratnog druga i oca pesnikovog i tu je naravno i reditelj Marko Čelebić. Jel nije, to jest težak je zadatak uhvatiti se za tako jednu priču, za jednu neshvaćenu pesničku dušu i to dati publici? Tako. Znamo da publika se tu mora dobro se uključi i da shvati o čemu se radi. Jel, to je težak zadatak. Jel nije bilo na početku, jao, ko će ovim da se bavi? Pa da, tako je meni ličilo kad sam uopšte čuo da postoji ideja da se to radi, ali naša dramaturškinja Dunja Matić je napravila, kažem, kao što sam već rekao na početku, jako dobar ključ. Uspela je nekako kroz intimno njeno neko sećanje, a i naše neke razgovore da isplete zaista šta je to bilo nešto da da tu ličnu crtu tom Dušanu Vasiljevu. Dakle, niko ko bude došao na predstavu ne mora da ima nikakvo predznanje o Dušanu Vasiljevu, da čita njegove pesme, da saznaje, da bi povezivao, da bi se sa time poistovećivao, već gleda jednu zanimljivu predstavu urađenu u jako neobičnom konceptu. Mislim, znate kako nama premijera za par dana. Znači, da, i dalje smo, da, premijera je 18. aprila. Imamo reprizu 19. Znamo za još neku reprizu? Mislim da je tipa 20. Nisam siguran. Kraj meseca, nek se informira. Kraj meseca, nek da provere. Ali kažem, mi smo sad u završnoj fazi, završno vajanje. Bitev teatar, ako to nismo rekli. Ali u završnoj smo fazi vajanja i sami ne znamo kuda će sve to tići, ali bavimo se ozbiljnim emocijama, bavimo se ozbiljnim scenskim rešenjima i jako je uzbudljivo i nama je zabavno i jedva čekamo premijeru. To što je Joakim rekao, zapravo, ti pesnici, mi kad zamišljamo pesnike, nije to nešto tako apstraktno. Oni su pre svega bili ljudi. I bili su životni, a on je bio čak i mladić. Ono, može se lako reći... je Joakim, on je bio Laza Kostić. Pa to, on je koliko si već pesnika. I crnjanski. I crnjanski. Da, da, da. To je ono... On ima bibliografiju svojih pesnika koje drži. Veliki je to radnac iskustva. Boga mi, sad sam završio seriju koju sam igrao Mladog Nušića. To je serija Sumpor, bit će ovde na RTS-u. U režiji Milorada Milinkovića, tako da... Mladi Nušić? Da, Mladi Nušić. On je skuplja. Ja skupljam, da. Boga mi, dobar CV. Dobar CV, da ti kažem. Nema šta. Nije loš. 18. znači premijera, ako sam dobio dobru informaciju, u okviru Bitefa. Tako je. Bitef teatar. U okviru ovoga... Odmah sutradan reprize. Tako je. Divno, momci, pa želimo svu sreću da ovi poslednji dani priprema prođu kako valja i da vi budete zadovoljni. A onda će i publika sigurno. Hvala i pozivamo sve vas da dođete. Pozdravite ostatak ove ekipe koju smo pomenuli danas. Hvala vama na pažnji. Muzika. Da, gde da dođemo? Dođi, rekli smo u Bitev teatru 18. ali dođi u 5 do 5 na primjer. Ali malo kasnije u Bitev, pa ja možemo malo ranije se vratimo pre predstave. Aleksandra Dabić i Tini Martini Band. Svađamo, a znam da se nježno volimo. Nisam mogla doći prošli i zbog toga kažeš da si ljut. Kažeš kriva si, kažeš mogla si, a znam da se sa mnom igraš ti. Ako nisi ljud, dođi u pet do pet.
Nešto malo drugačije, ali mesta za sve žanrove uvek ima u Šarenici. Šta radiš, Slobodan? Ma, imam problema, brevi telefoni su danas kao mali računari, ja se nisam na vreme digitalno opismenio. Ti? Da. Ne verujem ti. Ali ako zaista nisi, ima još vremena i nikad nije kasno. Nikad nije kasno za nas stare. Nikad nije kasno. Internet, obuka ili digitalno opismenjavanje i za seniore u priči Milice Nenadić. Na mladima svet ostaje, ali i stariji imaju pravo da idu u korak sa vremenom i iskoriste nove tehnologije na pravi način. Online kupovina, video pozivi, četovanje ili ćaskanje sa unucima, porodicom ili prijateljima više nije bauk. Sada postoji besplatna obuka u digitalnim veštinama za bake i deke. Ovo je projekat delegacije Evropske unije u Srbiji i moj institut i moje kolege su zadužene da zapravo rade sa ljudima starijim od 65 godina, da podignemo svest o važnosti korišćenja digitalnih tehnologija, ali i načinu na koji treba da ih koristimo, da zaštitimo privatnost, da pametno biramo sadržaje, da logički posmatramo informacije koje do nas dolaze. I sam projekat je osmišljen tako što ćemo do juna meseca imati 25 radionica u 10 gradova u Srbiji. I Beograd, Novi Sad i Niš su najveći gradovi, ali tu su takođe i Leskovac, Zaječar, Novi Pazar, zatim Kragujevac, Šabac, Sombor, Vršac. Ovo je tehnologija nova, u moje vreme nije bilo i sad polako potrebni su, a nema mogućnosti da mi neko pokazuje to nešto više. Mi zapravo želimo da im stvarno pokažemo kako mogu da uzmu najlepše od digitalizacije, da koriste najsmislenije aplikacije, da plaćaju račune od kuće, da ne čekaju u redu, da koriste aplikacije, na primjer e-zdravlje ili e-upravu, da olakšaju sebi same procedure sa kojima se svakodnevno nose. Deca nemaju toliko strpljenja zbog posla. Mi bi hteli da naučimo, jer i treba. Tu sam recimo naučio kako mogu da platim neke račune u prodavnici, kako da kupim, da ne izlazim. Mislim, to je već drugačija situacija kad moram da čekam neki red, vidim ovde preko reda može nešto se plati. Mi sad možemo da čujemo ovde, deca su im u Kanadi, unuci su na studijama po Evropi. Oni se ne viđaju, a samo jednim pametnim, da kažem, odabirom aplikacije, oni mogu da se povežu i da budu mnogo više u kontaktu i da nadomeste ono što nam fali, a to su zagrlja i osmis i dodir kože, taj neki živi razgovor. Znate, oni svi ovde dolaze sa nekim bolnim tačkama. Neko nije hteo da im pokaže, nešto su izbrisali, neki problem su napravili, a mi hoćemo da im pokažemo da može sve lepše i lakše, samo da se otvore za nove edukacije. Pokažu mi ono osnovno, ali sad tu ima još neke stvari koje ne mogu baš da stignem, niti ja već u godina ne mogu da zapamtim to odjednom, pa onda se trudim da nešto sam, ali ovde mi mnogo znači i mnogo sam naučio i danas ovo što smo ovde čuli. Bilo bi dobro da ima više ovakvih za nas stare. Mi vrlo često izađemo i van programa. Evo, danas su hteli da otvore X platformu, odnosno bivši Twitter, pa su hteli WhatsApp. To nije inače platforma koju često koriste stariji od 65 godina. Ona je dominantno nekako namenjena mlađima, ali znate, oni žele. Pa kad oni žele, onda mi nekako ostavimo sebi i to rezervno vreme da im pokažemo sve što je njima važno. Naprimer, danas je mi takođe bilo jako važno da nauče da skeniraju QR kodove i nama je uvek drago kad oni pokažu neku inicijativu da nauče nešto više od onog što smo mi za njih planirali. Iako predviđena 3 sata često deluju kao premalo vremena, svako lice u grupi nosi izraz razumevanja i želju za usvajanjem preko potrebnih znanja, koje će u narednom periodu dalje usavršavati i sa zadovoljstvom koristiti. U nastavku ćemo pričati između ostalog i o romantik saksu. Znači, romantik saks. Tako je. I o Đurđevdanu, ali na malo drugačiji način. Da. Pred još jedan Đurđevdan i nema slave, slavlja i veselja u Srbiji bez Đurđevdana, ali ovoga puta uz Olega Kireva nešto zaista drugačije. Oleg, dobro nam došli. Dobar dan. Koliko je prošlo? Jedno 2,5 godine od našeg prošlog druženja? Ja mislim da, 2,5 godine. Bio isto na ovom mjestu i svirali smo sa klaviristom jedan lepi jazz standard, a sada totalno drugačije. E, šta ste sad uradili? Kakav album? Šta ste dali za 2,5 godine? Mnogo se dešavalo, neki i kulturni projekti, i koncerte u celoj Srbiji, ali odradio za zadnju godinu baš lepi album, izašao ovaj singl pre nedelju dana na svim platformama, Spotify, Deezer i tako dalje. Znači, on otvara taj
концерт, концепт «Джурджев дан», а после можете да чуете наипознатые и наимильные мои, наравно, «Нисаница», «Звездуку 8», «Априлу Белграду» и так далее, и так далее. То ste obradili на ваш начин, са саксофоном, или так? Tako je, да. Jeste vi birali pesme или вам je neko помагал? Не, само я, зато што već odavno ovdje volim и српску и балканску музыку и долго размышлял и направил доста снаги да будет та лепа музыка за сви. Koliko numera ima и како се зове албум? Album sad je zove, hvala za dobro pitanje, Uživaj u Srbiji. Uživaj u Srbiji, tako je. Bravo. Pa kako koliko drugače? Numera? Oko 12. Oko 12 će biti album. Da. Uz muziku se najbolje uživa gde god da smo, Oleg, jel možemo tako da kažem? Divno. E pa da čujemo mi sad taj Đurđevdan. Da. Hvala vam mnogo što ste sa nama danas. Tako je, uvijek sa vama. Oleg Kirev. Oleg je to saksofonom odradio. A sada, u nastavku preveće nam princ i sa njime ćemo možda da potražimo svetlo na kraju tunela. Da, i umetnošću ćemo da tražimo svetlo na kraju tunela. Slikar Predrag Peđa Milošević uskoro će biti sa nama, a kad si kod tunela... Tražit ćemo sa dve dane. Serija na RTS-u. Naravno, Minja Peković i Teodora Ristovski uskoro sa nama, ali pre svih njih reklama. I ovako je bilo. Slobodan je pop-horn. Ja kažem pop-korn, kokice. Ne pop-korn, nego pop-hor. Šta je pop-horn? Nisu kokice, nego su složene kockice, kad je reč o jednoj posebnoj raspevanoj družini u priči Milice Nenadić. Čekala sam, čekala sam, drago ti dam dan. Da mi noću srati, ljubav da mu dam. Bez obzira na to da li imate iskustva ili nemate i želje da se jednom nedeljno uz pesmu okupite, bukvalno je sve što vam je potrebno da postanete deo pop-hora. Ja!
Borovođe Nenad i njegova supruga Izabela imaju velike planove, a broj članova samo raste. Mi smo potpuno ušli bez očekivanja, kao mi radimo to iz srca, iz ljubavi, i rekli smo samo da mi baš volimo da dajemo ljudima prosto da može da se druži, da može da se peva, pošto to su dve najlakši stvari na svetu. Imamo sada koncert 22. kao predgrupa Riblje čorbi. 27. imamo jednu javnu probu, jedan javni čas za ceo Beograd u Studentskom gradu, u teatru. Tako da svi ste pozvani, dođite da pevamo zajedno. Ideja o osnivanju ovakvog hora potekla je od Nenadovog kolege, dirigenta iz Ljubljane, sa kojim je studirao na Muzičkoj akademiji u Beogradu, a koji već 7 godina vodi jedan ovakav hor. I cilj je da se oni osnuju u gradovima širom Stare Jugoslavije i zajedno nastupaju. Posle Beograda, Kragujevca, Čačka i Gornjeg Milanovca, radi se na osnivanju ogranaka i u Kraljevu i Novom Sadu. Još uvek nismo putovali van granica Srbije, ali to je u planu. Sad smo dovoljno narasli, da tako kažem, da, eto, kao što ste rekli, nebo je granica, a kad padne mrak, onda zvezde su granice. Čula sam za hor preko društvenih mreža i onda sama ta energija i ceo taj utisak me motivisao da dođem i da ostanem, evo, već skoro 2 godine. I smatrala sam da nemam uopšte ni sluha, niti da umem da pevam. Ja volim da pevam, inače, i tražila sam neki hor gde mogu da pevam, a ovo je hor gde nema potrebe uopšte da nema audicije, znači nema nota. I došla sam, svidjela mi se, jer ja sam ovdje od prošlog februara i savršeno mi je. Slobodno vreme potrošiti družeći se s ljudima, pritom i pevati. Da, nema lepše kombinacije. Zaista je divna atmosfera i zaista se čovjek opusti i nekako vidite, svi smo nasmejani, svi smo vedri. Kad odem kući, osjećam se ispunjen. Eto, tako kao sad, po obzirom da sam ovako u nekim godinama, verovatno se osjećam i podmlađen. Pop hor se u Beogradu okuplja nedeljom u Dobročinoj 30B u 8:15, a tajna je u prvoj vežbi zagrevanja koja oslobađa od stresa, opušta glas i otvara vrata dobroj energiji koja traje sve do sljedeće probe. To je nedelja uveče Dobročina u 20:15 ili 8:15 ujutru. Ako 8:15 ne možemo zbog Šrenice, u 20:15 možemo da odemo čujemo pop hor. I nije pop hor, nego pop hor. Pop hor. Da, da, dobiš se. Odlična družina. Ima nade za njih, možda jednog dana budu kao princ. Na primjer. Naravno. Princ i naš narodni ansambl pod upravom Siniše Viđin-Divće.
Bravo za princa. Draga moja, mislim da je život umetnika izuzetno težak, ne samo dok stvara i ostalo, već jednostavno težak je kad se njihova dela sretnu sa nekim poput, na primjer, mene, neću da kažem za tebe. Zamisli, čovjek napravi naslika svoje delo. I sad pita me, kada je lepa slika, kažem lepa. Pa šta ti je lepo, šta osjećaš, kažem, pa ne znam, lepa je slika. Da, ali ima onih umetnika kojima je najbolja kritika da im neko kaže da im je lepa slika i da se osjeća dobro dok gleda. I dalje samo slika. Lepa slika, možda bude sve što lepo, moja emociju nekako izazove. Sad ćemo da vidimo. Rano je za tugu, ali uvek pravo vreme za umetnost u Šarenici. Predrag Peđa Milošević sa nama. Dobar dan, Peđa. Dobar, mi smo zbunili se. Je li ovaj naš uvod zbunjujući ili ima ovaj neke istine? Pa, ja mislim da je vama ispravan pristup umetnosti. Znači, pre nego što pristupimo bilo kom umetničkom delu, dobro je da odlažemo sve iza sebe i da čisti pristupimo delu i da ga tako posmatramo. I onda je taj sud prilično korektan i dobar, i ispravan. Jednostavan je i nema laži, nema... Kad me pitate da li je slika, ja kažem, mnogo je lepa. Pa šta vam je lepo? Pa ja sad kažem, pa slika. Znači, to je moment kad se vi srećete sa time. Ili kritike nekih čuvenih. Znači šta, taj prvi pogled prema bilo čemu, aha, ja mislim da on jako važan i njega uvijek treba poštovati. Koliko god kasnije išli u analize, mi ćemo shvatiti da se sve više vraćamo na taj prvi utisak. Tako je. Tako da to kad vi kažete da je nešto to, to poštujte uvijek. To je da li je u pitanju devojka, da li je u pitanju cveće, da li je u pitanju slika, muzika. To treba poštovati. Tako je, bravo. Pa lepo. Odlično sad. Zato je ovo dobro. Ima spasa za nas. Peđa, od pouka i poruka velikih majstora, jel možemo tako da kažemo na tom vašem putu stvaralaštva, razmišljanja, slikanja? Pa, znate kako, nekako, ja sam i ranije verovao da su ovi naši preci, da kažem, i likovni, i bilo koji, i drugih oblasti, nešto nam ostavili, nešto su i oni došli do nekog nivoa. I mislim da u novije vreme prelako se prelazi preko tih, da kažem, njihovih saznanja, iskustava i njihove estetike. I sad imamo odlične primere. Imamo primer, evo imamo u našem dvorištu, imamo i holandski, jedan lep primer. Jedna od Vermeerovih slika, a barem dve su preslikane. Kako? Tako što je jedan slikar mladi otišao na Buvlju pijacu gdje su se prodavale razne stvari, kupio Vermeerovo platno zato što je ono bilo jeftinije nego da naruči novo platno i preko njega preslikao. I tako se ta jedna čuvana Vermeerova slika sačuvala. Naš primjer je Beli anđeo Mileševi. On je sačuvan tako što je preko njega napravljena nova freska. Tako. Znači, neko je odlučio da to nije dovoljno dobra freska i slika za tu crkvu i preslikano je nečim drugim. Pa to, je to kvar ili je to, ili to daje neki novi oblik? Pa to je neki dokaz kako u stvari se estetika menja. Kao što se danas menja moda, nešto je trenutno moderno, pa posle nije. I sad ta neka vrsta pročišćavanja se dešava neminovno. Moramo da prihvatamo novine, ali posle shvatimo da te novine možda nisu naš najbolji izbor. I sad ja se u nekom svojoj estetici, da kažem svom slikarstvu, trudim da uvek crpim nešto iz tih šta su nam ostavili, da kažem, preci, prethodne generacije, i da povezujem sa nekim, da kažem, aktualnim stvarima, odnosno sa nekom novom osjećajnošću koju ja ne mogu da izbegnem. Koliko se god sakrio negde ili zavukao u atelje, ta nova osjećajnost je oko nas. To je. I te stalne promene o kojima pričate, ali šta ne bi trebalo da se menja? Šta biste rekli? Pa to je opet neki... Zato kažem da umetnost nam uvek pomaže da prepoznamo, da napravimo razliku između idealnog i mogućeg. I isto, kako se, znate, mi svakodnevno imamo neke strahove, znate, mislim, stresove.
I umetnost je tu isto jedna lepa stvar koja u stvari amortizuje te udare. Ja mogu da tvrdim da su prve pećinske slike, one su prikaz lova. Zašto su prikaz lova? Pa zato što onaj ogromni jelen koji je bio pet puta veći nego današnji, onaj mamut koji je bio ogroman, to svi znamo, on je bio strašan. Impozantan. Oni su razbijali strah slikajući ta scenu lova na pećinu. Znači, umetnost uvijek ima neku amortizujuću, kako prepoznati šta, kako... Mislim, ali mislim da je uvijek važna ta produbljenost u kojoj mi osjetimo kad pristupimo nekoj slici. Mi osjetimo koliko god ona, da li je bila apstraktna, da li je bila figurativna, da li je bila en formel potpuni. Mi osjetimo da ne ima neku produbljenost i mi na to reagujemo. I to je taj prvi utisak, zato kažemo da je to jako važno i treba ga poštovati. Da li mene vara prvi utisak kad ste rekli beg u atelje, da je to jedna od najlepših stvari za vas? Pa jeste. Delovalo mi je kao beg u atelje, bežim u nešto svoje. Znate kako, mi uvek imamo neka mesta gde doživljavamo purifikaciju, pročišćenje. Znači, niko danas ne može da proceni koliko gospodin Šarenac ima stresa na poslu. Znate, on će to da prikrije sve. Ali ima neko mesto ili neka mesta gde će to da prosto, gde će se, kako se kaže, pročistiti. Ili nekog divnog kolegu ili koleginicu koji će sve to da istrpi. Eto, dotakli smo. Ne, više su igrice na telefonu. To je naša umetnost, Peđa, ali uvek neki ritual. Tako je, harmonija se zasniva na suprotnosti. Znači, nema lepote bez suprotnosti. Imamo i lepotu i suprotnosti, pamet i suprotnost. Imamo i ritual i potrage, ali plemeni, to je najvažnije. Tako je, to je ta harmonija. Neke podatke što je Ana, mislim, i ciljala, bili ste u Španiji. Tako je. Veliki uticaj sada ima možda i neka ta struja, da je tako nazovem poznacija. Pa ima, mislim, naravno da je uticaj uvijek više slojan od neke kulture, od neke, ali mene su najviše fascinirale, da budem iskreno, ovi te princeze, španske princeze. Mogu da budu i neke druge, ne moraš, ali znate, vi shvatite da vidite u tim muzejima njihovim uopšte istorijom umetnosti stotine princeza. Onda shvatite da u stvari samo jedna zaista postane, kako se kaže, kraljica, jedna osoba. I sad sudbine tih žena, devojaka kod rođenja rastu kao buduće kraljice i princeze koje ipak ne postanu te princeze. To je. Ili ih udaju ne po njihovom izboru, nego po nekom drugom. I onda su mi te sudbine ovako bile dosta, znate, koliko god mi zavideli tom španskom dvoru koji je, zahvaljujući Latinskoj Americi, uopšte, mislim, u tom periodu bio prebogat i sve, i preraskošano je stvari iza toga krio možda i neke sudbine koje nisu bile, da kažem, prelepe, nisu bile srećne kako mi danas zamišljamo. I naravno da je to možda dosta uticalo na mene, a pritom Španija je opet isto zemlje koja je imala dosta uticaja i na druge i ona je primala, prihvatala uticaje. I onda, mislim, to iskustvo, naravno, dosta me i danas me nekako drži, osvežavam ga kada god mogu. Ostalo je. Šta je uvek inspiracija da tako završimo, Peđa, jel može? Pa, znaš šta, opet se sve svodi na kraju na, da kažem, na ljubav, na emociju. Nekako, da li je to bila muzika, slika, da li je bio film, mislim, ako nema emocije, mi to ne možemo da gledamo. Znači, mi smo jako radoznali na emociju. Može da nas fascinira kako je slikar nešto naslikao, ali sadržaj te slike, ta emocija, mislim da je to nekako, tu smo najosjetljiviji. Po meni slika je gotova kad osjetim da ta emocija i kad oklenem sliku na opačke i pogledam je u gledalo, ako ta emocija bi iz nje, onda je ona gotova. Mogu da je potpišem. Da. A još samo za kraj, kratko, tehnike? Pa tehnika to je jedan miks. Mislim, počinjem najčudnije, ali kažem od airbrusha, nekih savremene tehnike, kažem moderne, pa do klasične štafelajne tehnike iz renesanse ili baroknog perioda. Nadamo se da vam je lepo bilo kod nas danas, koliko i nama sa vam. Meni je izuzetno. Ja sam počastovan kad sam dobio vest da su velike šanse da će biti vaš gost. I ovoj emisiji uvek je, da kažem, na lepom nivou i da kažem kao i kod svih. Znate, ako se ne sluša i ne gleda, televizor je uključen u kući. I onda je to, gledate. I možda će neko shvatiti da nije kraj za njega što po pitanju umetnosti slike i da treba dobro da pogleda. I taj prvi pogled je bitan. Hvala vam. Važno je da izlazite sa lepim emocijama odavde. Ne morate na opačke ništa da okreći. Da, ne moram da provaći. Da pevamo, možda? Da, naravno. Sneki još jednom za vas.
Tamo gde su ruine zore, tamo dole u mom kraju, gde pitaju svakog dana, je li kuća na prodaju. Nije kuća na prodaju, ni kuća, ni okolina. Hvala, hvala Sneki, hvala našem narodnom ansamblu. Pa napeto je bilo prošlog vikenda. Da, najavili smo početak serije Tunel na RTS-u. Gledali smo prve dve epizode, čekamo treću s nestrpljenjem. Još tražimo svetlo na kraju tunela. Pa da, ali vidjet ćemo da će doći posle svih 12, koliko? 12 epizoda, da ne zaboravimo. Minja Peković je Teodora Ristovski. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje pred ovom divnom damom možda malo da se malo mirniji budemo. Gavran, halo Gavran. Nataša Gavran. Kako veše ime? Nevena Gavran. Izvini, ja sam i zaboravio od one prve epizode. Samo ime nežno izgleda. Dobro. Šefice, kako je? Divno, divno. Baš sam uzbuđena i radujem se. Kako su reakcije, reci mi odmah, molim te. Pa to, zato sam i uzbuđena, zato što vrlo često dobijam feedback gde god krenem.
makar ušla u prodavnicu, na ulici, sreću ljudi i kažu da im je jako uzbudljivo, da su pratili, da ima svega što ih zanima. Da, i to mi je jako drago da su primetili ono što je bila naša želja, želja kompletnog autorskog tima, da to ne ostane samo na žanru u smislu policijski triler, psihološki, nego da ima još neke dublje slojeve koji mogu da interesuju naše gledaoce, koji se tiču i njihovih života, da ne rade nužno ljudi u policiji ili tako odgovoran posao. Lepo si rekla, nisu junaci 2D. Tako je. Nego imaju više slojeva, više strana. Nisu dvodimenzionalni i razne neke stvari su tu uspele da se provuku, pa bih zbog toga i naglasila, pošto se stalno pominje to da je po istinitim događajima, da, slučajevi jesu, ali životi pregovarača i njihove sudbine, znači to nisu ljudi iz MUP-a koji su radili taj posao, to je plod kreacije našeg pisca Vlade Ćosića i reditelja Petra Ristovskog, koji je bio i koscenarista, tako da oni su napravili taj prostor, otvorili za nas da upravo ono što si rekla. Nema dve dimenzije, već ja imam i ćerku i gomilu problema, mamu i ostalo i posao. Podređene, nadređene. Tako je. Mnogo dubina i mnogo slojeva. Teodora, tebe ćemo tek upoznati. Jeste, ja sam ovde malo došla. Da si dobra ili nisi? Nemam opcija mnogo da kažem, osim da nisam baš najsrećniji slučaj. Ali znaš koliko je gledana serija? Evo, idemo u susret večerašnje treće epizode i svi kažu neviđeno. Mi smo sve ovo gledali u nekim stranim serijama do sada. Jeste, da. Ja moram reći da sam jako ponosna na Petra pre svega, zato što je to bila njegova ideja, još on je to razvijao 4-5 godina sa Vladom i srećna sam što je to uspeo da izvede i pre svega sam ponosna na njega što je napravio veliki casting, pošten casting i izabrao ljude poput Minje, Jovana Belobrkovića i cele te pregovaračkog tima. To su glumci koje nismo imali priliku da viđamo često i mnogo mi je drago što je dao šansu ljudima da se pokažu. Ovakvi velelepni glumci stvarno su zaslužili da se pojave u ovakvim serijama. Po mom mišljenju moram to da kažem. To si upravo potpuno. Ja sam nešto da kažem, dobra ideja da se kao počinioci pojavljuju već neka, da ne kažem, velika glumačka imena ili prepoznatljivija imena. I sad oni to treba da začine ili dosole ili celu priču, tako mi nekako deluje. Dobra ideja. Prinesimo obavezno da je odlična, odlična ideja. Reći ću mu da pogleda emisiju. Nek pogleda seriju. Biće mu sve jasno. Kaži, ne znam što smo nas dve bile kad su samo tebe hvalili. Tako je. Šalim se, naravno. Minja, i socijalne drame i mnogo psihologije i trilera. Onako svega ima, rekli bismo. Pa ima svega što život sam po sebi jeste. I meni je to, jako mi je drago i mislim da je to velika dragocenost cijelog projekta, što ćemo mi videti i važnost mentalnog zdravlja i šta se dešava kad se ono izgubi. I kako to, mi uvek kad se dogodi nešto tako opasno, traumatično, talačka, krizna situacija, mi uvek kažemo, jao, pa to je neki ludak. Nije. Mnogi od njih su dotrani. Ne, a onda šta kažu najbliži. Mnogi od njih su dotrani do neke tačke pucanja raznim situacijama. Razni životni pritisci, tesnaci i tuneli svakodnevnog života mogu najdivnijeg, najnormalnijeg čoveka da doguraju do ivice i onda je sad jedan korak, hoće li tamo ili ovamo. Tako da je jako bitno, mislim, u igranom programu mi imamo priliku da to sagledamo sa svih strana. Nije samo informacija, taj uradio to i to, tako i tako. Nego mi vidimo i neki njegov background i život i sve i možemo i da razumemo s neke strane. Tako da mislim da će za sve nas biti nekako plemenit zaključak posle svakog od slučajeva koje budemo pratiti. Baš tako, Teodora, verovatno i jedna od tih dubinskih, suštinskih poruka da pričamo o tim svojim tunelima. Tako je, i svih imamo. A u svakom od nas ih ima. Mislim, svi možemo da uđemo u taj tunel. Sad, mislim da ova serija upravo to što Minja kaže pomaže da sagledamo sa sviju strana i da možemo nekako da prepoznamo, ne daj Bože, ukoliko smo stigli do te tačke ili neko oko nas. I da to nije strašno, da je to moguće, samo prosto i treba jedni drugima da se razumemo i da pomognemo. Dobra ideja. Dobra ideja, dobra poruka. Nešto sve razmišljam, ono dve epizode koje sam gledao, čekam i treću. I Cvije je bio fenomenalan i ono i prvo je se ipak završilo onako kako ja nisam očekivao. Zato što znamo da postoji ta jedinica u MUP-u Srbije koja ima ogroman procenat uspešnih slučajeva, da niko nije nastradao, ali postoje očigledno i one realne životne priče koje se loše završi. Ja sam se prva pitala i baš razgovarala sa rediteljem i scenaristom. Čekaj, ovako počinjemo. Moje lik je toliko razgovarala.
razotkriven, toliko je otvoren. Da. Mi vidimo sve njene vrline i mane i zašto fijasko odmah? I to je jedinica koja je uspešna. A u stvari ima nečeg u tome kad vi date komad svog želuca, kad vi istočite litar krvi, kad krenete iz sobstvene najranjivije tačke, onda dajete nekako zalog i ovima koji vas gledaju. Dakle. I onda se ne predstavljate kao neki heroj koji je iznad situacije, da. Nego živ čovek koji je u klinču između svojih osjećanja, svog mišljenja, svojih dužnosti i kako se pliva u svemu tome, onda to daje jednu realističku dimenziju lika i nešto sa čime ljudi koji nas gledaju mogu da se identifikuju. Da nije ona je sad neka heroina s pištoljem i to. Ne. Tako je. Koju se ne pomera kosa i da. Uvek ima pištolj i maska. Vi imate PR-a serije. Ako nemate, ja imam jednu damu da vam predložim, koja je odlično sad ovo izreklamirala. Mislim da večeras su svi... E, da znate da imate odličan rating. Tako da, vodeći ste u subotu i nedelji i to će biti verovatno večeras. Šrenica malo padne zbog vas, ali okej. Okay, ali dobro, ne trkamo se mi za ovaj večer. Ne možemo, da, prime time je uveče. Da iskoristimo, ajde, tako da kažem što ste nam došli, pa da vas pitamo i šta još radite, jer se nešto novo sprema, Teodora. A što smete da kažete? Šta je aktualno? Da, stalno, to je tako tužno što čovek bi želeo svašta da kaže, a ne smije ništa. Pa mislim, ja eto, radim taj neki svoj autorski film koji sam počela već pre 3 godine, Saligija se zove, i evo sad se spremam da će Bog da odemo u Kan na market da ga predstavimo, pa posle toga opa, nadam se drugi festivali. Tako da, eto, to je to i tu ginem, zato sam malo zapušenog nosa, slabo spavam i tako, ali... Znaš gde ćeš biti prvo sa tim autorskim filmom? Ne. U pa u Šareni. Da. A posle Kan i ovo ostao, draga moja, mora se zna. Ide da se na red. Znaš, Šarenica, Kan, Oskar, pa jasno. Tako. Jasno. Kako Minja, sviđa mi se. Znaš šta kažu ovih dana svi? Gde je bila ova žena do sada? Jo. Ali sigurno znaš. Svarno je tako. Pa prelepo. Ali ono kao, znaš, što je rekla. U najlepšem smislu. To poštenog castinga. Da. Hvala, hvala puno. Baš me to čini srećnom. Izuzetno sam zahvalna. Ponosna. Na tome i na prilici koju sam dobila, jer Tunel je ipak moja prva velika uloga pred kamerama, glavna, a nekako mislila sam da će me možda sve to mimo ići, da jednostavno ću ja ostati pozorišna glumica i da je to to. I eto, baš nema u tom kakav je korak? Kakav je korak taj? Što kažeš, ostaću samo pozorišna glumica ili izađem u seriju glavna uloga i sad sve odjednom možda nekome sija kao Las Vegas, ali u suštini? Pa meni je to sve nekako jako uzbudljivo. Zanimljivo. I ja to gledam iz jedne druge perspektive. Gledam iz perspektive svog života. Dobro. Jer kao, gde sam ja sa sobom stigla u svojoj glavi, u svom životu, s svojim ponašanjem, sa svojim karakterom i kako sam se ja menjala, kako su se i stvari oko mene menjale. E, to je ono što ja trenutno čujem. Spremajući se za seriju, da li si išla u streljanu, to me interesuje. Jesam. I ljudi znaju da je to sad jedan odušak kakav potpuno je neverovatan kada se... Pa, dovoljno je to. Ja sam kontakt s oružjem počela sa suzama. Pitajte. Znači, sve je počelo obrnuto. Od fobije. Od fobije. Morala sam da sednem za volan. Ja sam rekla, ja ću da budem gospođa glumica, mene će da se vozi, ja to ne moram da znam. Onda je bilo, moraš nešto da znaš da radiš. Mislim, vidi se. I onda sam i tamo krenula isto u suzama. Onda, u prvoj epizodi ste videli scenu na visini. Znači, to je bilo 13. sprat i još malo gore. A onda sam shvatila da je od visine mi nije baš prijano. I onda je Petar Ristovski rekao, ja ne znam osobu s više fobija. Ovo je serija za probijanje fobija. Tvoje. I onda smo nas dve pričale kako... Tu imamo toliko nekih veština, znamo da sviramo, znamo da pevamo. Zašto dobismo ove stvari s oružjem, kolima, vožnjama? Ali, u stvari... Jel bilo gde sam našao ovu razmaženu? Nije. Šalim. U stvari, svaka uloga za glumca, jedan korak u profesionalnom smislu, drugi u ličnom. Divne ste. Divne ste i gledamo Tunel, a tebe čekamo, dogovorili smo se. O, da. Čekajte, 7. epizod. I pozdrav za ceo tim, naravno, Tunela. Da. Hvala vam. Znači, serija Tuneli večeras i sutra, posle dnevnika na prvom programu RTS-a, a subote i nedelja pre svih u 9 ujutru u Šarenici. Prvo ujutru u Šarenici. Tako je. Pa ovde završavamo. Kud Milenko Stojković iz Kričevca. Za kraj pozdravljam vas cijela ekipa.
tužo vrvi si, pa to